Gledalci, još jedna nesvarna završnica četvrtfinala, sada kao pobednik izlazi ekipa Slodez Beograda, poznati vam je sigurno pogotovo na našim turnirima kao ekipa Krupnja koja je gotovo sve osvojila tada, sada prete da ponove uspeh, u polufinalu su čovek odluke još jednom, a svi komentarišu minimum 50 puta do sada, bio je Nikola Tašić kao i sada. Taške, evo još jednom ruka, čestitke, ne znam, kapa dole za još jedno polufinala. Ajde ukratko, kako si ti vidio ovaj jedan izuzetno fizički zahtevan četvrtfinalni meč i par reči o turniru, nije vas bilo neko vreme. Hvala na čestitkama. Basket, kao i svaki basket, naravno težak. Momci su, nisam baš siguran, ali mislim da je jedan reprezentativac Mađarske i tu su na turnirima, igraju uvek završnice četvrtfinala, polufinala, tako da ništa nismo očekivali da dobijemo laganije od ovoga. Eto, tako se namestilo da sam ja sad dao ovde pri kraju poene. Nekad ću ja, nekad će neko drugi. To nije ni bitno, bitno je da pobeđujemo. A što se tiče turnira, organizacija kao i uvek na nivou. Prelepo je stvarno, evo prvi put sam ovde. Tako da hala je prelepa, tamo prostor za zagrevanje isto fenomenalan. Ekipe, sami vidite kakve su ekipe, reprezentacija Austrije, to je treća ili četvrta ekipa sveta. Imamo Gagu i braću Popovića i Kilijana Buluta, mislim, jedan od jačih turnira u poslednje vreme u Srbiji, tako da šta imam da kažem, sve najbolje o tome. A koje svoje neke očekivanja baš u takvom turniru? Za sad ste u polufinalu, mislim da ste zakazali duel s ekipom Banane, kakva su možda tu očekivanja? Pa očekujemo kao i uvek, idemo na pobedu, pa ćemo da vidimo, damo sve od sebe, pa nek bolji pobedi. Taške, nek bolji pobedi, hvala ti još jednom. Veoma teško izvojevana pobeda, ali novo polufinale za ekipu Slodez Beograda. Nas, poštovani gledalci, iščekuje treći četvrtfinalni susret između ekipe Belih Strela i ekipe izbačenih van reketa.